Dobroveče, moje ime je Marko Stepanović. Ovo je 30. razotkrivanje. U ovim vremenima napraviti 30 emisija bilo gde i ostati u etru je veliki uspeh, a moji večerašnji gosti su između ostalog za to zaslužni zato što su bili gosti najgledanijeg razotkrivanja u ovih prvih 30. Ovo 30. će prebaciti taj prvi broj pregleda koje su imali. Moje drage kolege i prijatelji Nenad Kulačin i Marko Vidojković, oni su dobar i loš, a ja valjda neću biti toliko zao. Idemo, dobroveče. Momci, dobroveče, dobrodošli. Gde si, Mare, ime moje? Gde si, Mare, ime koje nije moje? Koje nije tvoje, ali možda bude, ko zna. Znači, ti si 30 epizoda izgurao i smatraš da je to uspeh. Viš kako, Kulačin, ja poslije... Mi smo izgurali 60, pa smo zanemoćali. 60? Ja vidim da ste mi propali nešto. Kunem ti se stalno mi, morali su dve stolice da podignu. Ne samo zbog moje prirodne visine, nego, brate, samo propadam od zoubija, brate. Pa znači, 61. nismo radili. Čekaj, šta ja da... Zbog toga, da. To ću tek da vas pitam, pošto su već ljudi zvali da pitaju što vas nema i... Ljudi su kreteni. Jer ovdje čim te nema jednu emisiju iz bilo kog razloga, zna se šta može da bude... Zna se šta može bude. Skratili smo, koliko tvoja emisija traje? 50, 2, 3 minuta. Naše su trajali i po sat i po... Kad je Boris Stadić bio i 4 i po sat, trajalo i tako dalje. I dogovorili smo Kulači i ja, kao ajde da krenemo, znaš, da probamo da napravimo. Ipak naša remitoje tu emisiju, znaš, ajde da se uklopimo u neku košuljicu, ajde da trajemo 50 minuta. Odmah su se našli likovi koji su u fazonu, to što emisija sad traje samo 50 minuta je znak da ste u dilu s Vučićem. Odlično. Pa jel jeste? Jeste uspeli da napravite taj dil i koliko ste kinto uzeli? Mi smo morali da pitamo prvorođenom da li smemo da dođemo kod tebe u emisiju. On je rekao, idite slobodno, Srbija je slobodna zemlja, svako može svuda da gostuje. Samo nemojte na Pinky Happy još, nisu spremni za vas, tako da eto. Dobro, možda nije, ali ne znači da neće i biti. A inače, što se tiče dužine vaše... Teško da ću ja ikada nogom da kročim na tu televiziju. Hoćeš, o tome ćemo posle. Koje do dužine, kakav je ovo emisija? Kandidovo se, kako će dužine? Što se tiče dužine, ovo je jedna prosječna emisija. Ne znam da li su vama dvojice, pošto dugo radite na televiziji. Oni koji vole da gledaju, oni kažu da im nije bitna veličina, od dužine. Ja sam pričao sa mnogim ljudima, kažu da je bitno da... Bitna je dužina, ali u televizijskom formatu... Da ne bude predugo, ali da ne bude ni prekratko, znači prosek. Tako je, znači treba da bude taman. Znači, ne valja, zna se da ne valja ako je preveliko. A s obzirom... Možda deluje ovaj... Ako je prekratko, to tek ne valja. Jesu vas obaveštavali na televiziji da postoji montaža i da vi to možete i da seckate i da... Ne, ne, ne da vas nisu obaveštavali, nego je naš princip takav da... Ne montiraj. Pazi, ti ljudi koji dolaze kod nas da budu gosti, oni inače toliko se puno pojavljaju u medijima, toliko ih ima na naročnim televizijama sa nacionalnom frekvencijom, tako, sa nacionalnom pokrivenošću. Pink jednostavno ne može da dođe na red, da njih sve... I sada oni jadni mučenici dođu na jednu malu televiziju Šabac, koju u emisiju koja remituje vaša, naša, i sad još i da ih kratimo, mislim, stvarno ne ide. Raspričaju se oni, raspriča se voditelj. I onda stvarno... I onda za gosta voditelja i nema nekog mesta. Ali samo, dobro, nema veze, nije meni problem, zna se da ja ne volim puno da pričam. Ali stvar je u tome da, znaš, prosto uklopiš se nekako u format, da gost mora da zna da u 20 minuta, 20-25 minuta ima fore nešto da ispriča. Mi smo prilog iz Magareće kutka, takozvanog, prebacili u taj drugi deo emisije s gostom, da je s gostom malo se smijemo i tako dalje. E sad, problem je... Kada imaš zakazano snimanje određeno vreme i gost ne dođe, a ti ga najavio i onda se desi da... A i to se dešava da gosti ne dođu? Ne, desilo se jedno. Desilo se samo jedno. Nije nam se nikada desilo. I iskreno, to može samo sa Sergejem Trifunovićem i da se desi. Sergej si uspavao iz N1. Jeste, da, sam teo kažem. Kako ste jedini gde nije došao? Ja ga zato i ne zovem. Bio je u jutarnji programu ovde kod vas. To je došao direktno sa zezanja. Došao je direktno sa zezanja, nije spavao. Ali hoću ti kažem, znaš šta, nije ni u redu sada, zato smo bili u fazonu, najavili smo Sergeja. Sergej nije uspeo da dođe jer to je bilo jao, snimanje, jao, ovo, snimanje, jao, ludilo.
tog dana mu je bio upak u, u prostorijama. I šta drugo da radimo? Znači, mogli smo jedno kažemo, ništa, ljudi, nastavljamo sledeće nedelje. I tako da ništa, sve se nastavlja normalno, ali ne duže od 50-55 minuta. Dobro, zato što smo u dilu sa Vučićem. Važno je da ste napravili neki dogovor. Tako je. I jednostavno, više nećemo ljudi maltretirati sa reklamnim blokom, jer te reklame niko nije plaćao. Što bi mi puštali reklame? Ako neko bude hteo da se reklamira, mi ćemo da ubacimo, ali ovako da puštamo reklame za džabe u emisiju, da nam uzme 4-5 minuta od programa. Tako smo i duš štedili vreme. Jer te reklame su i napravljene da neko da neki novac za to što se... Ali obično je bilo posle tih reklama, ja nemoj me staviti u sledeći. Dobro, inače, pošto dobro je da ste napravili tu vrstu nekakvog dila, jer vidim da u javnosti počeo nekakav ničim opravdani strah od hapšenja. Prvo je najavljeno da će biti uhapšen Sergej, kad smo već kod njega, a nova informacija je bila od sinoć ili preksinoć, kad sam već čitao na Twitteru, ja malo mešam dane, da će možda biti uhapšenja i Tanja Vojtehovski. I da je to sad pa to je zbog ove emisije jeste Milan Blagović. Tako je, da, zbog te priče iz Lučana, da su tu objavljene nekakve informacije koje nisu za javnost i da je skrenuta pažnja Ministarstva odbrane konkretno, da se o tim temama ne vodi mnogo... Ako je to došlo od strane Vulina, onda je to zeznuto. Znaš šta je fora? Ovaj režim je došao na vlast... sa hapšenjima, pre svega to su bili Dulić, Mišković, Dragin, koliko se sećam, oni su bili aktualni 2012. Pa nemoj da zaboraviš onog činiku ime ne sme da izgovori sem njega. Onaj, Kosmajac. Da, da. Kosmajac. Dobro, to je bilo malo kasnije, ali hoću da kažem da sam ja čuo i video sam ja malo širi spisak za hapšenje, ništa samo Vojtehovski i Sergej. Ja sam video da je na spisku za hapšenje poodavno Nebojša Zelenović. Znači, Šabac ceo... To je za hapšenje. Pa ne, ali problem je u tome što stvarno ti kada slušaš te priče, evo ja koliko sam, već 6 meseci sigurno slušam te abrove, da se po svaku cenu namešta hapšenje, ne bi li se nekako... A pritom i on ja znamo, brate, da je Zelenović čisto suza. Pa kva, mislim, tamo je trenutno, ne znam, 3 meseca... je policija u opštini, pa da je mogla nešto da izvuče, valjda bi do sada izvukli, mislim. Valjda bi do sada izvukli i Zelenovića. Ne, ima tamo neka priča, vodi se neki sudski spor na osnovu izveštaja državne revizorske institucije, ali jeste neki problem, su u pitanju, je milionski iznos, mislim da je 5 miliona evra, ali zaključak je da nije oštećen budžet. Ja sam se malo interesovao za to, znaš, ono kao 5 miliona, to zvuči, wow, o čemu se radi? I onda sam razgovarao sa pravnicima koji su mi objasnili i pokazali podatak da na osnovu toga što je u Šapcu potrošeno 5 miliona evra, u državi Srbije na taj način potrošeno 6 milijardi evra. Šta to znači? Ako ti u budžetu imaš stavku održavanje vozila i benzin za vozila, i ako potrošiš manje para za benzin, i te pare prebaciš u održavanje, jer spuklo više guma nego što si planirao i tako dalje, mislim, nije to prekršaj u budžetu, nego je to preraspodela u istoj stavci vozila. Tako da je to je ta suština. Jedna od stvari je bila i za medije koji su bili u državnom vlasništvu. Država je propisala da se do 1. juna mediji privatizuju. Država nije privatizovala medije, nije sprovela postupak, prolongirala je za 6 meseci ili već koliko, i šta je onda trebao? Grad Šabac da prestane da finansira medije zato što država nije bila sposobna da privatizuje. Između ostalog, i zbog toga je... Sve ozbiljan kriminal. Kriminal, da. Dalje, Đilas. On je isto u redu za hapšenje od kad? Da, uf. Od kad je počelo da se priča, će se vratiti u politiku? Da, dok je bio predsjednik Košarkaškog saveza Srbije, niko reč nije rekao. I onda tamo otprilike pred beogradske izbore, malo, je li tako? E, ali evo i sada... E, pa čekaj, Nataša Jeremić. Da, Nataša Jeremić. I sada, e, ali bez rezanja, znači, na tom spisku našao se, na što je taj čuveni spisak gde sad više neće biti pardona? Sad će u luksuzne zatvore da idu i... lokalni šerifi, naprednjačke kabadahije, niko neće biti pošteđen, a tu su i Zelenović i Đilas. E, ali ima još jedan lik koji je na tom spisku isto, i to je navodno stavljen lik zato da ne ispadne da se sada ovi svete
neistomišljenicima, naravno što ima koji će da idu u Strasbur da pričaju o čemu se radi o ovoj zemlji, nego će tu da bude malo i njihovih. Aha. I između ostalog ima jedno jako zanimljivo ime na tom spisku koje se spominje, spekuliše se sa njim, to je gradonačelnik jednog grada gde se prave automobili i tako. On nije njihov, on je Tomin. On je Tomin. On više nije njihov. Da, znači, to je neke informacije koje smo dobijali da bi se te, znači, ono fazonu, ne, mi nikak, ali vidite, hapsimo i naše. Da, da. Tako da, to je, ali ne treba, a čim se to priča toliko od toga? Najverovatnije nema ništa, ali sa ovakvim režimima nikad ne treba biti potpuno opušten. Mi možemo se zezamo sada i da se sprdamo sa time. Ali šta ako neko budali padne na pamet da zaista klepi gradonačelnika jedinog, tako reći, normalnog grada u zemlji? Zbog ničega. Znači, moramo biti spremni na sve, a opet moramo biti svesni i svoje specifične pozicije u ovoj zemlji. Šta je ispred naša specifična? Krenuo sam da mračim. Nisi, ne, krenuo sam da mračim. Pa ne, ali dobro je postavljena stvar. Koja je naša specifična pozicija? Ako se desi, na primer, kako si rekao, da neko dođe i uhapsi gradonačelnika jedinog grada... Pa znaš šta, ja bi prvi išao tamo... Šta će se desiti? Imaćemo 24 sata da lozaju. Mi kao građani da reagujemo, ili će i to da bude za tri dana... Ne, bojim se da građani... nisu, da su građani neopravdano potcenjeni i da građane sad radim ono kontra bilo kakve opozicije, ali je to realnost. Znači, građane potcenjuju, mi stalno mislimo to su neki jadni, siromašni, tupavi ljudi, zaglupljen im je mozak od zadruge, biju se u Lidlu jer su videli onu reklamu sa onom jeftinom Srpkinjom i sa onim konjem koji gura kolica. Ja sam tako protumačio tu reklamu. Znaš, kao jadni Srbi, to možda im prodaš sve živo. Ipak ti jadni, kvarni Srbi su kupovali piletinu da bi prodavali i preprodavali na pijacama. Tako da, u suštini, mislim da narod nije stoka i nije glup, nego pre svega pokvaren. I, nažalost, mislim da je narod dobrim delom pristao na ovo i bojim se da je dobar deo građana su saučesnici, voljno, jer im odgovara ovakva situacija. Sviđa im se jedan jak Vučić na čelu države iza koga će svi da se sakriju, da se bave kriminalom, jer u suštini u ovoj državi se ne bavi ničim osim kriminalom, da se ne lažemo. I problem je zapravo u onoj intelektualnoj eliti koja mora biti nosilac promjena, jer su njoj širom otvorena vrata za bežanje iz zemlje. I onda sad ovo malo naš ostane ovde... Imaš i ovu zanimljivu priču. Kad smo mi ono proletos pokušali da se suprotstavimo poskupljenju benzina... Da, to je nešto proleće, leto, bilo na jedan dan. Koliko je bilo? Dobro, u Šapcu trajalo to 3 dana, ako ne i 4. Ako se ne varam, benzin je tad bio 110 dinara. Nije. Koliko je bio benzin? Pa možda neki 156-7. Sad je 175-6. To je dizel. I je se buni neko? I ništa. Nekako je to prošlo, ali pazi, svaki dan ja sam pratio, svaki dan pomalo se diže, ali nema te vesti nigde, nema nikakve reakcije. I nema reakcije. I sad sam ja sam baš pisao za moju novinu gdje radim u Šapcu ovaj tekst o tome zašto poskupljuje benzin, zašto poskupljuje gorivo. I dobio sam odgovor da je za to kriv nizak vodostaj Dunav. Zato što barže sa naftom ne mogu da idu nizak vodostaj i onda teramo valjda naftu iz Crne Gore kamionima. A to je skuplje nego da ide Dunavom. Ali znaš šta je zanimljivo? Zanimljivo je da je... Našao sam negde podatak da je barel nafte u vreme one vlasti, u jednom trenutku kad je bilo nešto, neka smešna cena, bio 148 dolara po barelu je bila cena, a sad je nekih 60 i nešto, 70, 80, koliko li, to se menja. Tako da meni tu ništa nije jasno. Pritom, inflacija nam je... Kakve veze ima cena? Kakve veze ima cena? Nafte s cenom benzina u Srbiji. U Srbiji, da. Nema nikakve. Ali, pazi, što je najgore, evro je... već koliko dugo zakucan, 117, 119 i ne mrda. Znači, pritom u Bosni, evo ja dolazim iz
Šapca. Dolazim upravo iz Bjeljine, gde sam natanko u Gorinu. Tako? Da, tamo je... Ti možda pređeš u Badovincima kad doćeš, naspeš i vratiš se. Znači, negde ovo tako, između 30 i 45 dinara je razlika u ceni. Zavisno kojim pumpama se pa. Ali fora u protestima je upravo ta, što su i ti protesti... Ja ne volim fantomske proteste, a nekako je ovde to popularno zato što je Čarobnjak iz Oza... Čarobnjak iz, pardon, Jajnaca ovde napravio situaciju u kojoj se narod nužno gadi svih političara i svih stranaka i svi protesti koji se javljaju su nekakvi spontani protesti nijotkuda, nezadovoljnog naroda, bez jasnog organizatora, sa nekim jasnim ciljem, bez jasne taktike. Tako je bilo, setimo se i protestima i na protestima protiv diktature. Posle predsjedničkih izbora. Tako je. Znači, i ti protesti, svi takvi protesti su osuđeni na propast. Ali znači... ti takvi protesti ga malo uplaše. Pa i taj jedan dan kad je stao saobraćaj na Gazeli ovde, sećate se da se ministar Stefanović nekoliko puta obraćao u dva dana sa pričom da je to organizovano protiv države i da je to mali broj ljudi koji to radi. To je samo dokaz da je reč o Čarobnjaku iz Jajinaca. Da on to malo... Ne mislim to, nego da je reč o jednoj lažnoj jačini. Kao što sam malo pre rekao, narod je pokvaren. Tak pokvareni narod koji je izdao Slobodana Miloševića, je isto tako i ovoga. Znaš, najlakše je sakriti se iza nekoga i praviti se blesav i tako, praviti se glup, ići tamo negde za sendvič i tako, ovo, ono. I u trenutku kada... I najlakše je isturiti nekoga. To je u tradiciji našeg naroda, znaš, kad se biro vođa, neću sad... Dovodim se u situaciju da poredim Karađorđa i Vučića. Da, možda nije adekvatno. Možda ne, definitivno nije adekvatno, jer je reč o istorijskoj ličnosti i jednom probisvetu. Ali, kakva zemlja, znači on je bio prvi srpski ustanak, jedan od najherojskih činova u istoriji ove zemlje, a ovo je jedan od najsmrdljivijih delova istorije ove zemlje, vladavina Vučića. E, isto tako tada niko nije hteo. Znaš, kao, ko će bude vođa ustanka? Ne, koga ćemo, znaš, dajmo ludog Đorđe. Bukvalno je tako bilo, čitao sam Vuk Karadžić. Čak se on čovek branio i rekao, nemojte ljudi, ja sam... Nemojte meni, ja sam lud. Lud, da. I ovaj se nije branio. Umem da ubijem, umem, svašta umem. A ovaj pristup. Oni su rekli, aj ti Karadžić je posle izgubio glavu. Ali ja ću da kažem da je to nekako u genomu ovog naroda u poslednjih dva veka, da je najlakše glumiti stado, ali glumiti stado, ne biti stado, ne treba nikad podcenjivati pokvarenost. Pogledajte samo ljude u ulici, pogledajte atmosferu, to je jedno opšte pokvarenjaštvo. A ne kao opšta glupost, kao ideš kao ovci, stoje svi. Nije nego su svi pokvareni, brate, gledaju kako da te zajebu, gledaju jedni i druge kako da zajebu, to jeste... Po mom mišljenju, dobrim delom uticaje medijske strategije Čarobnjaka iz Jajinaca, ali ne bih voleo da pocenjujemo narod. Što opet s jedne strane je ohrabrujući, jer znaš da će ga prodati ono kad tad. Jesmo većina takvi kao što je Marko sad opisao, ili je to, možemo da se branimo pa kažemo, to je tih 2 miliona koji izađu i glasaju za tu stranu tamo. Ima nas više na ovoj strani nego su ljudi razočarani, apatični, ocelili su inostranstvo, neće se politički angažuju, neće da se angažuju na bilo koji način. Meni se čini da mi malo imamo visoko mišljenje o sebi. I baš u tom zatvorenom pismu Mitroviću koji sam napisao, ja sam spomenuo da mi volimo da se dičimo Teslom, Pupinom, Đokovićem, ovim. U stvari smo mi narod koji se prima na Soraju, na Stoju, na Staniju, kako se, svi su na S te zvezde. Pa si primetio da se čak ni mi ne dičimo s Pupinom, nego američka masa. Nego američka, da. I ovaj... I ja nikada nisam... Ma mi smo narod kao i mnogi drugi narodi, samo što smo malo zaostali u razvoju. To smo govna, je. Mi smo, meni najsmešnija ova priča sada da smo na putu te četvrte industrijske revolucije, što kaže Ana Brnabić, ali ako ćemo da budemo realni, ja da se pogledam u oči, mi još nismo prevazišli prvobitnu akumulaciju kapitala. Jer mi sada imamo feude i svako se zna ko je vlasnik svog feuda, od lokalnih političkih moćnika, preko familija, do glavnih feuda i tako dalje, koji ubiraju porez. Čut, Kulač, nema o tome priča, znaš da se zbog toga gubi glavu. Da. Duj narod, nemoj o feudima. Hoću ti kažem da ja ne razumem,
Baš sam mnogo razmišljao ovaj, na tu temu kao ono, nema niko nov da se pojavi, da povede i tako dalje. I onda sam se setio, na primjer, Richarda Nixona. Richard Nixon izgubio jedne izbore, pa na drugima nije učestvovao, pa na trećima postao predsjednik. Ovaj, ljudi koji su danas u toj opoziciji nisu neko ko je baš ono, toliko bio istrošen u prethodnoj vlasti. Mislim, pa šta bi onda rekli za Tomu Nikolića, za Maju Gojkovića, za Aleksandra Vučića? Za Ivicu Dačića. Za Ivicu Dačića, mislim. Kada mi neko kaže, uz svo uvažavanje bilo prava na bilo čije mišljenje i tako dalje, ovaj, da uporedimo samo ministra inostranih poslova kog smo imali ranije i sada. To mi je onako najupečatljiviji u svakom pogledu. To je jedna stvar. Znači, ako si predsjednik, premijer vlade, pa si izgubio izbore, ok, ali šta? Mislim, sad 300 ljudi treba predstavno se baviti politikom, zato što srpski narod traži nekog novog. Pa evo, imaju novog, ovog malog, malog. Imaju predsjednika Demokratske stranke Srbije. Nov čovek, obrazovana Sorboni i tako dalje. Što ta partija sada nije uhlebljenje za sve one ljude koji su nekad glasali za Koštunicu, nego je to, nego su to, ovaj, tražimo nekog novog. Ili imali smo i nove, ne dajmo Beograd, oni su toliko brzo od novih postali potrošeni da je to ne viđe. Nije sve ta, sva ta priča da jeste, ima nešto i u narodu, ali smo takvi kakvi smo i verovatno takvi kakvi jesmo, zaslužujemo ovo što imamo. I ta priča da su svi potrošeni, iako ti koji u to navodno veruju, dobro znaju da su Vučić, Maja Gojković, koliko je ona potrošena, čovječ. Ovaj, onda, ona Dači, je istrošena, ona nije potrošena. Znaš, oni su rastureni politički, oni su se toliko puta presvlačili, razumeš, iz jedne u drugu kožu da smrde nadaleko. Dakle, ali oni bacaju tu priču deći kao ovi, brate, istrošeni, žuti, ono, znaš, političari koji sada... To sve služi, naravno, da bi se bilo kakva opoziciona struktura, znači bilo kakva konkurencija, da bi se u startu uništila. I opet tvrdim, ta retardirana mantra koju može samo ili pokvaren ili glup da skapira, je obuhvatila ogromnu većinu ovog stanovništva. Jer ko nije pokvaren, taj je glup. Zato stalno treba, ja mislim, napominjati kada počnu da mi pričaju dajte nova lica, dajte nova lica, da im kažeš nema. Nova lica u Srbiji možda nađeš u Nemačkoj. Nikad se nije desilo da su bila. E, jesi ti znao, od 1. januara, Kulačin, još šansi za nas trojicu. Od 1. januara. Ne treba nam radna viza. Ne treba radna viza, da. Ne, odeš u Švabiju. Odeš u Švabiju. 5 evra branje po satu kornišona. Ne, ja bi čistio ulicu. 5 evra branje kornišona, 10 sati, 50 evra dnevno. Odeš, skupio si neku kintu, odeš u Švabiju. Znači, da je gledao će, sada mislite da vam nešto preporučujem, ali to je činjenično stanje. To su naši najveći saveznici. Naše, jesu i najveći prijatelji u ovom trenutku. Naše drage Švabe, okupatori. Ali koji nas kopaju rukama i nogama da Kosovo bude primljeno u Interpolu. Hoću kažem da nam oni naravno nisu nikakvi saveznici. Naravno njima treba radna snaga. Da li će to biti migranti? Očigledno sad ni nama ništa ne fali. Možda nama fali, mi smo možda malo prekvalifikovani za to što treba tamo na zapadu, ali ispustit ćemo se mi na taj nivo. To je bar lako, to je lako. Pazi, mi možemo i obrnuto, mi možemo da budemo ni kvalifikovani pa da radimo kvalifikovane poslove kao što rade ovoj državi. Moram da kažem da smo imali šansu koju nismo uspeli da iskoristimo. Ja verujem da ograničenje bilo maksimalno, ali ono što ne mogu nikom od nas da oprostim, a to je kratko pamćenje. Mi svi zaboravljamo kakvu smo državu zatekli posle 5. oktobra 2000. godine. Da li ste vi primetili tu pokvarenost Aleksandra Vučića i cele ove vlade i garniture o tome da se uopšte ne spominje vreme pre 2000. godine? Znači, to zašto je Kosovo nezavisno je kriv Boris Tadić, pokojni Zoran Đinđić, Vojislav Koštunica. Đilas, bre. Đilas, da je na Đilas kao gradonačelnik, a tek ove što je radio u gradskoj biblioteci u Čačku. On je Novak Obradović. On je sve. On je bez baon. On da jedan dan nije došao samo na posao, mi bi imali Kosovo kao da. E, znači, mi smo sve te stvari zaborili. Koliko smo plata i penzija dugovali, socijalnih izdavanja onih za trudnice, za invalidi, invalidnine, ne kažem za invalide, nego invalidnine. Znači, sve je to neka vlast morala da nadoknadi.
To nisu bili ni Dačić, ni Vučić, ni svi ovi sada koji nam upravljaju. I to niko ne spominje. Mi smo Kosovo izgubili, znamo kako. I znamo kako smo mi mislili da možemo da smo nepobedivi, da možemo sve da uradimo. A samo se spominje taj period 2000-te kada mislim da se niko ništa nije nikadao. Ali i ti, dragi kolega, zaboravio još jednu ličnost. Imaš kratko pamćenje, to je Koštunjavi. Znaš, zato što bojim se da zapravo nikada nismo ni imali fair šansu. Znači, nismo imali šansu jer... Ovo je, brate, se odmah ušemio sa Miloševićevom bagrom. Đinđić ubijen. Preko DB-a je to išlo veoma... To je ono, to, mislim, ne vole ljudi njih sada mnogo da se spominje, naročito mi koji smo... Ne, Draškovići. Draškovići su bili jedini koji su insistirali na tome da se posle 5. oktobra na 24 sata ukine državna bezbednost i da se krene od početka. Kao što je uradila Češka, tako, oni su to uradili. Ne može, kad je, znaš, ta ista ta državna bezbednost je i sad državna bezbednost. Znam, ali jednostavno, mi ne možemo da... To je moj stav, ja nisam upravo, ali ja čvrsto stojim na stanovištu toga dok mi jedno ne raščistimo sa tom komunističkom prošlošću i sa tim načinom mi dan danas, Marko, biramo u strankama lidere na način, po delegatskom principu kojim se birao predsjednik Saveza komunista. Dan danas, predsjednik centralnog komiteta ili šta već. Znači, mi nismo raščistili sa time, svaka čast izgradili su zemlju, dobili radne akcije, kombinate, sve to u redu. To završeno pre 30 godina. Niko to ne pljuje. Ali ljudi, to razmišljanje, taj način odlučivanja, to postavljanje, to kadriranje, to više, stvarno, tu mora se staviti. To i služi za pljačku samo. Znači, to je ono što pričam, da je ceo sistem i mislim da je pad Miloševića i bio rezultat toga što, prvo, ono, čuvena mantra, nije problem što je vodio ratove, nego je problem što je izgubio ratove. Znaš, to ti je taj Srbin. Pa onda mu neko obećava, kaže, dobro, brate, imaš tamo Evropsku uniju, imaš demokratiju, bit će bolje, živit će se bolje, vozit ćeš normalan automobil, živit ćeš u nekom normalnom stanu, šta je Srbinu već bitno, znaš, ići ćeš u Lidl, otkud znam šta. I onda Srbin kaže, aj, ruši slobu i tako dalje. I onda je, ne znam šta su očekivali ljudi. Šta su očekivali? Da će da se... I moram da priznam da nas svjetska ekonomska kriza nije uopšte pomazila po glavi, nego nas je bukvalno šutula u dupe nazad. Da nije toga bilo, možda bismo se nekako i provukli. Ovako imamo, što bi rekli, savršenu oluju. Imamo ekonomsku krizu koja nas je potpuno uništila i razgolitila. Sve te neke kredite koji su uzimani u vreme demokratskih vlasti, sve nešto to što nije baš bilo opravdano i tako dalje, što se možda ne bi ni primetilo, kao što se i radilo u celom svetu, ovako kad je sve puklo, došao još ovaj monstrum da nas... Dotuče. Dotuče! Hvala kolega, da nisam, teo sam kažem nešto gore. Zaustavio si ga u pravom trenutku. Zaustavio sam se ja, jer ipak je ovo ugledna emisija. Znaš, nije ovo dobar lozao. Ugledni voditelj. Ugledni voditelj. Da nije to sa ozbog sa koja. Ne mogu baš tako. I onda, znaš, dođe ti onda isti oni sve, kao, ja bilo me, ustavio mi slove, bilo, volje me. Sam prijatelj, lijepo, u komšu, znaš, ono, točili smo benzin iz flaše. Znaš, kako ti je bilo super, bar si mogo da švercuješ, to je jedno od opravdanja, pa mogo si bar da švercuješ. 2018. godine mi o tome pričamo. Da, da, da. A inače, pominjemo tu opoziciju stalno i mnoge stvari, rekao si s pravom, se zamera. Neki među njima nisu bili u toj vlasti, neki jesu. Sad se polako, čini mi se, i oni nekako valjda svesni situacije ili su saterani u ćošak, pa moraju da počnu da se sastavljaju, razgovaraju, bar ako ništa drugo grupišu. Pa su napravljeni neki opozicioni savezi, a evo pre neki dan su i svi seli za sto, bar da se dogovore oko minimuma nekih uslova koje će tražiti od vlasti da ispune za izbore. A da je, brate, to su sve ispuštene mušti, gledaj neke nove, bre, pa oni svi bili na vlasti. E, to ti je odgovor. Znači, mogu svi da se okupe, bukvalno svi. I opet ćeš da dobiješ s druge strane isto to sranje,
zato što ljudi vole da veruju u to. Mrzi ih da se sada iscimaju, da naprave nešto bolje od ove zemlje i od ovog života, nego vole da veruju da je Abazića to ispušene mutike bilo na vratima. Šta je zanimljivo kod tog skupa? Ne treba imati milosti prema smradovima koji šire Vučićevu mantru da su svi isti i da nam trebaju novi ljudi. Naravno, u krajnjoj liniji jednom sam u društvu nekom rekao jednu zanimljivu stvar, a to je kao svi su isti. Još kilo jagnjetine. I onda sam rekao, pa čekajte, zar sarma nije bolja kad se podgreje? A znao sam da ima. Naprimjer, ili ono naš stara ljubav, kad sevnu ponovo emocije. Naš, prošlo neko vreme. Ne, neka stara ljubav, nekad... Neka žuta ljubav. Ma ne mora da bude žuta ljubav uopšte, ali realno, ajde pogledaj. Samo da nije ružičasta. Pa čekaj, pazi, evo ti novih ljudi. Zelenović je, nikoga van Šapca do skoro nije čuo. Miki Aleksić je odličan momak, lično ga poznajem. Znam kako se borio u Trsteniku i tako dalje. I sva sreća nije otišao sa tom mantrom G17, znači kvaliteta nije otišao sa njima. I nije propasta njima. Izvinite, Zoran Lutovac je neko koji priliči demokratskoj stranci, obrazovan, čovek nije političar od karijere, ostvario neku svoju život. Šta je najveći greh Zorana Lutovca? Šta, što je u koaliciji u kojoj je i Boško iz Dveri? Da, to je ono... Brate, tu nema nikakve logike. Boško Bradović je bio, mislim, eto, rekli smo, bio je u vreme kada se odlučila sudbina ove zemlje, radio je u gradskoj biblioteci. Svako ko mi reč kaže o Đilasu da je lopov, i sve samo spomenem kako Đilas nije lopov bio dok je bio predsjednik Košarkaškog saveza. Kako nije tada bio lopov? Nikoga nije spomenuo. Taj Milenko Jovanov se zove, valjda taj retard iz nekada DSS-a koji je pljuvao naprednjake i politiku naprednjaka prema Kosovu, sada pljuje sve druge, sem Vučića i njegov je potpredsjednik. On sada svaki dan pljuje. Da li Đilasa, da li Vuka Jeremića? Šta hoćete da mi kažete da je Vuk Jeremić mogao da spreči da Kosovo ne bude nezavisno? Ko je mogao da spreči da Kosovo ne bude nezavisno? Volo bi da vidim tog čovjeka. Možda Slobodan Milošević. Evo, ja bih glasao za njega. Ne, potpisao Rambuje, možda bi... Mi smo država sa mnogo... Narod, ne država, mi smo narod sa mnogo propuštenih prilika u svakom segmentu društva. Opoziciji, mislim da jedna stvar ide na ruku. Može Aleksandar Vučić da otvara i da zida sada milion stanova, milion kilometara autoputa. Mi polako dolazimo u situaciju kada se ljudi gade kad njega vide na TV-u. Više dosadio i Bogu i ljudima. Zamislite vi te ljude koje mi sada ovde kritikujemo što sede i gledaju kao ribe i otvaraju usta na zadruge, na parovi i tako dalje. I onda u sred neke akcije, roke, koke, neki, on tebi leti, evo ga, otvara sokak u Donjem Brnjavoru ili gde već, razumeš? Znači, šta god on bude uradio, on više, on je dostigao svoj maksimum. Ja se iskreno nadam. Znači, samo može da pada. Znači, svi ti stanovi, svi ti avioni i kamioni. Da, delo je debilo, stvarno. Tako da... Sad kad ga vidiš kako... Znači, opozicija samo treba da bude strpljiva. Opozicija mora da bude strpljiva, da ne pravi faulove kak je napravio Veselinović, je li tako? Znači, izvinite, ako neko ima pravo, dajemo za sebi, Marko i ja, dajemo za sebi pravo, tu opoziciju toliko protežiramo, toliko žmurimo, toliko reč jednu ne kažemo, mislim da imamo pravo da nekada, kad je baš problem, da opoziciji kažemo. Da, ne može da se izađe i kaže tako. Ne možeš, nisi ti. Ako planiraš da se baviš politikom, ne možeš. Ma nismo mi isti kao oni, ni u jednom jedinom segmentu. Realno, ja bih ga šutno iz Saveza, ali... Bez problema. Trebali su bar da ga kazne na neki način. Ili da ga izbace ili nešto. Ali stižemo do poente. Sad pričamo o Veselinoviću koji je malo, brate, ono, loose cannon, van kontrola je, pratim ga na Facebooku, drugari smo na Facebooku. I ja, da. I, brate, vidim da čovjek ne može da se iskulira kada mu krene, on je jedan od tih tipova. Ali čekaj, znači sad ćemo, ovi sad to zovu Savez za silovanje. Da. Zato što je najmarginalniji lik iz Saveza dozvolio sebi, mislim, ja bih ga šutnuo dupe iz Saveza, ali ja se ne pitam ništa. Ali čekaj. I prošao je taj trenutak, ali hoću da kažem da je Savez za Srbiju u ovom trenutku jedina politička organizacija koja pruža ikakvu, dakle, alternativu ovome. Ti, znači, možeš da imaš SNS sa svojim satelitskim, lažnim, opozicionim i koalicionim partijama, znači bandu,
I imaš, dakle, savez koji se nešto cima. Brate, ako ćemo da pričamo, su u savezu sve bezgrešni ljudi, onda smo popuni mentoli. Imaš jednog mentola u savezu koji je napisao, koji očigledno ima čudan, mislim, možda i nije čudan ukus u porniće, ali, brate, ako zamisliš pornić, mislim, znaš, ono, ali to nije... Pritom, nema potrebe da ga zamišlja, ti ga Pink svakodnevno nudi. I nema šta da pišeš o tu temu. Možda previše gledao, jesi imao iz Pink. Ne, znaš, ali jednostavno, nismo mi kao oni, to treba da bude poruka. Ljudi, nismo. Ma bre, poruka je treba biti pragmatičan i srušiti ova govna, bre, kako znaš i umeš. To što je ovaj nešto napisao na Facebooku, sigurno ne može da diskvalifikuje ceo savez u Srbiju. Ceo savez, naravno. Dobro, recimo, kako je to ogroman problem, a složili smo se da je taj potez potpuno van svakog mozga, a recimo nije problem da smo na Pinku čuli direktno od Željka Mitrovića da također u programu, u otvorenom pismu Đilasu u potrebi svašta nešto. I tu su bile psovke. To je razlika između nas i njih. To je ta razlika o kojoj pričam i to treba da ostane tako. Dobro, ovaj Mitrović, brate, znaš ono. Ne, razumiš, ali izvini, molim te. Treba ga razumeti. Jedan pripadnik te armije i vojske svakog petka ide tamo i provocira ljude. Taj protivnik, taj pripadnik te klike je bio sumnjičen za silovanje vlastite žene. Simo Galamđija. Je li tako? A kako oni nisu onda savez za silovanje? Kulačine, opet praviš istu grešku. Naprimer, to ti kaže, znači ne možemo mi da budemo isti. S jedne strane imaš to, imaš normalne ljude, pod uslovom da... Evo, aj kao našte, normalni, okej. A s druge strane imaš bandu. Ako ništa, banda nismo, brate. To znamo da nismo kriminalci. A s druge strane imaš bandu. Prema tome, ne možeš da se čudiš kada bandit i kriminalac radi banditsku stvar, kada pljačka, kada, znaš, znači jednostavno proti toga mora se boriš, bre. Ali, da ti kažem, ja sam apsolutno za to da mi malo radikalizujemo ovu priču. Odlično. Kao da mi čitaš mozak. Pazi, kad kažem da se radikalizuje, ne mislim da uzmemo toljage i da bijemo, naravno, ali da moramo da krenemo u van parlamentarnu borbu, da se izborimo za normalne demokratske uslove, za funkcionisanje političnog života. Znači, ne mislim to samo na izbore. Vidi, razlika između nas i njih je u tome, malo pre smo pričali pre početka emisije, ispravi me, ti bi u ovoj emisiji volao da ugostiš nekog iz drugog tabora. Pa zvao sam ih. Ali oni neće. Ma ne odgovore mi na mail. Ali oni neće da ugoste nikoga. Oni neće da pozovu nikoga. Da li ti misliš da Sara pa može da uzme i da zove, ajde Veselinoviću dođi kod mene u emisiju. Da li Sara pa to može da uradi? Ne može. Da li Marić može da dovede koga hoće u emisiju? Ne može. Znači, a mi bismo svi, i mi bi doveli... Može, Marić i meni rekao je, ako dođi u emisiju, ali nemoj Vučića da pljuješ. Ja imam... Isaći ću ti sve što kažeš. Ja imam i dokaze da sam zvao i socijaliste i naprednjake. Dakle, ne da ne kažu, nego oni ne odgovore ni na poziv, ni na mail. Jednostavno, neće sa mnom ni da razgovaraju. A kamo li da dođu ovde da ukrste... Ja vidim da je kolega opet krenuo ka ono borbi za normalne izbore, uslove, za bojkot i tako to. Radikalizaciju. Šta je to? To sam sledeće hteo da vas pitam obojicu. Jer sve više tih priča među sa te strane da možda treba napustiti parlament, da možda pod ovim uslovima ako se ne bude nešto menjalo se i ne ide na izbore. Šta mislite o tome? Samo ako postoji dogovor sa našim zapadnim prijateljima, da nam je neko rekao, to je s nama, da je neko rekao Savezu za Srbiju, slušajte, taktika vam je ovaka, bojkotujte izbore i onda ćemo mi da dreknemo, gle, Savez za Srbiju, koji nikad ni na jedne izbore nije izašao, bojkotuje izbore, znači nefer su izborni uslovi, znači moramo da reagujemo nekako i onda će da prepozna nekako zapadni svet da se nešto dešava. Ja se bojim da bojkot u ovakvom jednoumlju i bilo čega sa nekakvim opozicionarima tipa LDP-a ili izmišljenim, on će napravio 6 partija ako treba preko noći. Ako nema... Uvešće Mišu Vacića u parlament. Da, ako nema podršku naših zapadnih partnera koji su možda do sad i primetili da se u ovoj zemlji nešto čudno dešava, pa možda su i nekako skloni
da neki potez Saveza za Srbiju, odnosno opozicije, prepoznaju kao legitiman. Pa kažu, ako neko bojkotuje, da onda dođe OEBS, sedite se sa OEBS-om. OEBS je ovu zemlju kvalifikovao kao potpuno normalno i kao zemlju koja nije kritična. Kao zemlju koja je predsedavala jebenim OEBS-om. Prema tome nije bilo potrebe za posmatračima na beogradskim izborima, a svi znamo koja je to brutalna krađa bila. Dakle, može bojkot, ali samo ako je deo nekog šireg plana. Znači, ovo sad što ja pričam nije sad, kako bi rekao, svi će zaboraviti. A sa druge strane, koji je smisao sada postojanja opozicije u parlamentu? Nema ga, nema ga, to je činjenica. Praktično oni se ne čuju. Ali ne da se ne čuju, nego... Ja se sjećam kad su nam bile gošće Marinika i ova Aleksandra. Ima tu sad različitih tehnika kako se do toga dolazi. Ja sam baš vodio računa šta se tamo dešava. Kada je rekla, pa ova situacija, znači, tebi izađe Živković i onako, uvredite sočno i on bude kažnjen. Za njim ustane neki tamo naprednjak, uvredite još sočnije, predsedavajući ili Maja, to nije čuo. Znači, ne može tako. Jebate, ali zamisli parlament bez Marinike Tepić, koji bi to bedak bio. Pa ne, ali kaj ti, oni kažu, imamo taj drugi program, eto, zamisli koliko smo mi nisko pali, pa kad kažemo, eto, imamo taj mali drugi program RTS-a gde nas puste da mi kažemo to nešto malo. Ne kažu, mislim, ja mislim da opozicija je... Prestali smo da gledamo, brate. Opozicija je sasvim jasna u tome da je isterorisana u Skupštini. Samo je stvar u tome da li je bolje da ti digneš ruke i odeš i sviraš gitaru ili ne znam ja šta radiš, baviš se nekim drugim stvarima, ili je bolje da ostaneš kao velikomučenik do kraja, brate, svog jebenog mandata i da trpiš baš da bi se videlo šta ta odvratna većina radi. Čak nemam ništa protiv Nijelog Živkovićevog predloga za štrajk glađu opoziciji. To, da li je to neka vrsta, ok, možda je to previše, ali recimo, bilo je nekakvih predloga i za neke suptilnije načine borbe u parlamentu, recimo da poslanici opozicije sede tamo 24 sata. Da ostanu za stolicu, da lupaju šerpe. Tako je, neka rade nešto šta. I da je generalno zamerka opoziciji da dosta mlako u ovim okolnostima kojima Vučić vodi državu, da dosta mlako reaguju nekakvim regularnim političkim putem. Ko je sada u parlamentu? Ko čini opoziciju u parlamentu? Vuk Draško, a ne. Ko? Pa imamo, znači, ako to nije retoričko pitanje... Nema ih puno, da. I pritom, tebi se dosta promenilo. I ta demokratska stranka koja je u parlamentu nije demokratska stranka koja sada rukovodi demokratskom strankom. Znači, sada oni hoće da naprave opozicioni Savez za promene, da naprave svoju grupu. Savez za Srbiju. Eto, brate, živimo u 99. A, na primjer, tamo nekoliko članova Demokratske stranke i narodnih poslanika neće da uđe u taj savjet. Znači, nikada ti u Srbiji nisi mogao da imaš ni opoziciju, ni konsenzus oko svega. Nikad nisi. Uvek je neko štrčao, neko je bio protiv, neko je falilo nešto. Ovo je možda dobar korak da se vratimo na taj sastanak. To je možda dobar da su se seli, pogledali u oči, rekao svako ko šta ima. Meni je veoma drago što je LDP tu postavio na svoje mesto, što se zna, Lafe, nisi opozicija, doviđenje, ćao. To treba raščistiti. Raščistiš, brate, i doviđenje. Ne možeš te zoveš ti opoziciju, zna se koja opozicija je ovde. Ne može da bude opozicija neko ko u ovakvim uslovima, da ne protivurečim sad sebi od malo pre, ide na Pink. Znači, ja da sam Čede Jovanović, ja bih rekao, hoću da idem na Pink, ali pozovi i predstavnike drugih parlamentarnih stranaka, pa da budemo opozicija, pa da se izborim. Evo ja, kao neko ko možda ima malo uticaj na tom Pinku ili na Happy-u, ili Čanak, koga su mnogo ljudi tog Čanka i Čedu vuklo i ubacivalo u parlament kad nisu mogli sami da pređu i tako dalje. Možete sada da vratite malo to. Ajde, izborite se nešto da ta opozicija bude prisutna u medijima. Tako da... To je korak, to mora da se ide, moraju da osmisle načine borbe protiv ovog režima, koji nije nasilan nikako, ali toliko ima prakse u svetu. Uzmite ljudi, čitajte malo, pronađite neke modalitete, prilagodite nešto tome. Što bi rekli, dovijajte se malo duhovitosti, malo smišljajte malo. Najbolja stvar koja su u ovoj zemlji desilo, bili su protesti
studentski protesti za vreme protesta koalicije zajedno, takve aktivnosti. 96. 97. Sećate li se kako nam je nestalo gorivo tada? Najbolja stvar koja se u ovoj zemlji desila bio je otpor. Pa otpor. Krenuo sam redom da pričam. To pa otpor, ta kreativnost, ta borba. Ali otpor je taj koji je doneo osjećanje... Koji je izvio narod na ulici. Tako je, da postoji... I digao i tadašnju opoziciju koja je bila u većem možda rasulu nego ova današnja. Izvio je i narod na glasanje tada. Znači, to nama treba. Sada samo se treba prilagodimo ljudi, imamo društvene mreže, imamo način da se borimo. Kada bismo samo deo kreativnosti sa društvenih mreža ubacili u politički život, ja mislim da bi to bilo, jer ovi nisu kreativni. Ovi ne mogu. Ovi imaju mantru. Idem da otvaram Lidl, okej. Idem da otvaram zaseok tamo, idem. Idem da otvaram zatvor, ne idem, to neću da otvaram. Znači, i to se sve prenosi. Oni nemaju šta da budu kreativni. Oni ne mogu da budu ništa. Sjetite se samo koliko je bure i koliko je haosa izazvalo to Vučiću Pedro kad se pojavilo u direktnom prenosu. Ao, kako je to bio lep trenutak. Trenutak, ne. To je bio naj... Ali tako treba raditi i treba malo da se okuražimo. Treba malo da se okuražimo, treba, znači ne mogu oni tako ni da hapse, ni da ubijaju, 21. je vek, ne mogu. A ova druga varijanta od koje se meni lično ježi kosa na glavi, a verujem i vama, to je, pa ne mogu ja, znaš, ja sam zaposlen u javnom sektoru, moram zaposlim dete, ovaj mi je sredio za komšinu, ženu. To je light varijanta onog pokorenjaštva o kom sam pričao. Znači, svako pristajanje da ti zemlja bude ovakva i da ovakav ološ upravlja njome i da tvoje dete na koje se pozivaš raste sa malim naprednjačićima u nekakvim vrtićima i da dolazi i da glumi nekog degenerika iz Zadruge 2, znači ti radiš direktno protiv svog deteta. Tako što misliš da ćeš možda sačuvati svoju platicu da bi dete imalo šta da ručka, ti u stvari omogućavaš detetu produžen boravak u jednom užasu od zemlje. Tako da, znaš, pokvareni su i oni koji tako kenjaju. Jel očekujete da će biti izbori kad im je i vreme 2020. ili zbog ove priče o razgraničenju i nečemu drugom što bi eventualno moglo da se desi, možda bude ranije izbori, referendum, nešto treće? Ja ne očekujem, pošto očigledno je opet neki zastoj, opet je dobio ovaj malo svežeg vazduha. Verovatno se čekaju ovi evropski izbori. Oni su na proleće sledeće godine. A na proleće 2020. godine bi trebalo da budu redovni parlamentarni i lokalni izbori. Ja se nadam da na lokalu bi mogli da mu zadamo jedan zanimljiv politički udarac, da bi tu moglo da dođe, da ta sinergija koja bude okupljena, da ako budu radili pametno i u svakom gradu, u svakoj sredini uspjela opozicija da nađe nekoga ko će moći da izgura. Jedna lista opozicije za sve, dakle, i levo i desno, da li je to taj trenutak prosto... To ćemo da vidimo. To je sada stvar matematike, stvar procene, stvar broja mandata i tako dalje. Evo, vidio sam naslovne strane, pa je video u Blicu da, evo, Toma Nikolić kao ponovo pokušava, verovatno zafalilo para za luksuzni život, pa sada Toma Nikolić kao ponovo pravi. Šta pravi? Pa pravi stranku, skuplja nezadovoljne SNS-ovci i tako dalje. Možda će sin da mu završi na Maradelju. Ja ne znam da li je došao trenutak baš da sa Tomom Nikolićem moramo da rušimo Aleksandra Vučića. Dobro da se oni pocepaju nekako. Ali ja verujem da oni moraju da se pocepaju, jer oni su... Prosto ne mogu da verujem da je ovaj jači lider stranački od Slobodana Miloševića. Kada je bio Slobodan Milošević, nekako mi... Znaš, kada nešto preživiš, izguraš, nekako ti to delo, ok, preživo sam, nije to toliko strašno kao ovo sada. A ja još nisam siguran da li je... Strašnije za medije u smislu što, evo, mi sedimo ovde, pričamo i opsujemo i sve. To jeste primer slobode medija. Ali naš uticaj je mizeran u odnosu na uticaj. I to uvek merim onom pričom. Znači, nikada bolji odgovor nisam u poslednje vreme video nego od Đilasovog odgovora za letovanje u tom nekom skupom letovalištu kad ga je napao Milenko Jovanov kako je prodao Kosovo i onda je otišao tamo negde u Grčku na letovanje i onda je Đilas, i to je objavio Pink, Happy, svi su jahali taj talas i tako dalje. A onda je Đilas danas odgovorio
Da, jeste. Evo ovde pored mene je baš šef kabineta Aleksandra Vučića, jedno malo dalje tamo gradski sekretar za urbanizam i svi znaju da sam ja kao lopo pokrao pare pa imam, ali odakle pare Vučićevom bratu i roditeljima da letuju ovde. To je njegovo pismo. Je bilo fenomenalno, ali smo ga mi videli. Je li imamo... Niko ga nije video sa strane. Dve stvari moraju da se desi. Da bi se nešto promenilo. Znači, prvo postoji dosta velikih medija koji su pod zapadnim uticajem i koji ćute. Koji se prave da ovo normalna zemlja. To su mediji s nacionalnom frekvencijom, a koji nisu Pink i Happy, koji su dakle u direktnoj vlasti ovoga. Imamo Blic. Dakle, oni su pod zapadnim uticajem. Onog trenutka kada ti mediji počnu da se otvaraju, kada dobiju namig od svojih mentora sa zapada, počeće da se rušio. A da ne pričam, u trenutku kada Vučić izgubi podršku bilo kog od svojih zapadnih partnera. Do tog trenutka mi ćemo ovde da lajemo na strojice i tako, a kad krene sve da se ruši, ima da se začudite koliko će se prvoboraca javiti. Koliko će njih biti u fazonu, ja sam sve vreme, joj, koliko sam ga mrzeo. Govorio sam ja Vučiću, to će da kažu neki iz vrha napredne stranke. Ja sam neće me slušao. Da šta sam čuo, Marko? A mi ćemo u Nemačku da čistimo ulicu. Tičice na grani mi rekli da Boško Ničić počeo da šalje signale. I njega u Namarde, da, i on je bre na listi. Da, i on počeo da šalje signale kao savez za promene, ne brinite, mora sam zbog grada. Pa čekaj, tek je prešao u naprednu stranku, kako tako brzo da... Ja se samo nadam da niko od tih neće više preteći nigde. E, znaš šta? Znači, što se tiče promena stranaka i toga. Kao kad Aca Rodić postane ono veliki opozicionar. Da, i onda se trti u prvi red. Znači, svako ko je tikve sadio s ovim smradovima, može u opoziciju, ali pozadi, razumeš, da eventualno ako nama u protestnoj koloni ispane neka čaša ili nešto... Ili neko pile ili banana koja ostane koju smo uzavili, pa onda može... Očine žene da prave ajvar od banane. Tri kilo banane, jedno kilo paprika. Ajvar od piletine. Pokušat će piletinu da ubaci u rezervat, pošto je jedan evro. Bomci, hvala vam na gostovanju, verovali ili ne, već je prošlo. Hoću samo da kažem da mi nastavljamo našu misiju u petak. Odlično, sad sam, to je sutra. Da, sutra nastavljamo emisiju. Nećemo da otkrijemo ko je gost ili nećemo. Vidite, ide reklama kod vas na TV-u, tako da mi nastavljamo dalje. Ide i emisija kod nas na TV-u, dakle... Da, ide reklama za tu emisiju sa najavom gosta, ali kažem, nastavljamo dalje. I ono što Marko i ja možemo obećati, to je da ćemo stvarno da se trudimo da kada nekog gosta obezbedimo i da ga dovedemo u studio. Idećemo svoj deal sa Vučićem do kraja. Do kraja. Emisija neće trajati dužu. Sad izgurajte to, kad ste već ušli u to kolo, sad se igrajte, nema nazad. Nema nazad. Hvala vam što ste mi obeležili jubilej, zvaću vas opet za 60-u, 30-a po 60-a i bilo mi je zadovoljstvo. Lepo, brate mili, kad ti dođu goste, ti ne moraš ništa da pitaš, oni sve sami ispričaju. Svako dobro vam želim. Poštovani gledalci, ovo su bili Markovi Dojković i Nenad Kulačin. Nemam šta da vam dodam, sve su ljudi rekli. Sljedeće razotkrivanje u četvrtak u 21h. Do tad, Facebook stranica, razotkrivanje sa Markom. Prijetno.